sedište firme Da Commerce, čija je osnovna delatnost trgovina i proizvodnja iz oblasti crne metalurgije, nalazi se u Novom Sadu. Na dve lokacije ovo preduzeće uspešno posluje već 20 godina, dok je u Gornjem Milanovcu od 2015. godine smeštena poslovna jedinica koja se bavi proizvodnjom šavnih cevi, ojačanja za PVC stolariju, profila za suvu gradnju, podužnim i poprečnim sečenjem lima. Kakva je potražnja za proizvodima u zemlji i da li poslujete samo u zemlji ili imate saradnju i sa firmama iz inostranstva? Pa dosta dobra je potražnja. Mislim da tržište može da prihvati još robe, s obzirom da se jedan deo robe i dalje iz te oblasti uvozi iz Makedonije ili sa Kosova ili iz Turske, Bugarske, Italije, sa raznih još mesta. Mi jedan deo robe plasiramo na bivše Republike SFRJ, znači ide u Hrvatsku, Bosnu, jedan deo i u Crnu Goru. Što se tiče izvoza, i sve vreme i dok je bio COVID nije bilo problema, znači izvoz je isto sve vreme radio, tako da dosta robe ide i na to strano tržište. A što se plasiranja vaše robe tiče, da li se to isporučuje odavde direktno iz Gornjeg Milanovca ili odlazi u centralnu firmu u Novom Sadu pa sve onda... Jedan deo ide u centralnu, ali najveći deo robe se isporučuje iz Gornjeg Milanovca. Mi imamo i naš transport, imamo u Milanovcu 6 svojih kamiona, imamo u Novom Sadu još 3, tako da veći deo robe mi vozimo sa našim kamionima, a po potrebi iznajmljujemo još neke kamione za transport robe kupcima. Robu u izvoz mi ne vozimo. Koliko zaposlenih trenutno broji Da Commerce? Da Commerce u Gornjem Milanovcu ima oko nekih 97 zaposlenih trenutno i u Novom Sadu ima još otprilike oko 50 zaposlenih. I to je otprilike neki broj koji je bio i prethodne godine, znači što se tiče COVID-a nije bilo ljudi koji su, da kažem, iz tog razloga ostali bez posla. Iako ukupna mesečna proizvodnja dostiže do 4000 tona gotovog materijala, kako bi odgovorili na veliko interesovanje i zahteve kupaca, u Da Commerce planiraju proširenje proizvodnih kapaciteta. Očekujemo da nova proizvodna linija za poprečno sečenje lima u table dođe oko 20. februara. Broj zaposlenih povodom toga se neće menjati jer mi imamo trenutno dovoljno zaposlenih koji mogu da rade na toj novoj mašini. Proizvodni pogon zapošljava bravare, metaloglodače, metalostrugare i druge kvalifikovane radnike sa trećim i četvrtim stepenom mašinske struke. Iako je zanimanje mladih za učenje zanata u poslednje vreme sve slabije, starosna struktura zaposlenih u preduzeću upravo potvrđuje potražnju za ovim profesijama. Ima mladih jer je i nacionalna služba podržavala neke projekte vezano za to zapošljavanje mladih ljudi koji su bili na birou, tako da ima i mladih ljudi u zadnje dve godine sigurno nekih možda desetak ljudi počelo da radi preko te službe, nacionalne službe za zapošljavanje, to što je država subvencionisala. Nemamo sad neki veći broj ljudi koji su, da kažem, pred penzijom. Tako da starosna struktura trenutno ovde u Da Commerce mislim da je prilično dobra. Da su, da kažem, mlađi ljudi su većinom. Prethodna godina, obeležena pandemijom koronavirusa, uticala je na sve sfere života. Dok su mnoge privredne grane pretrpele značajne gubitke, Da Commerce beleži rast proizvodnje. Pa što se tiče našeg poslovanja, mi nismo imali nekih ozbiljnih problema. Maltene da nismo osetili tu COVID krizu. Što se tiče proizvodnje, proizvodnja je bila bolja nego prethodne godine. Što se tiče prodaje, ni tu nismo imali nekih problema. Tako da, i što se tiče broja zaposlenih i zaraženih sa COVID-om, tu je bilo samo nekih par ljudi koji su imali COVID i par ljudi koji su bili u izolaciji zbog nekih svojih bližnjih koji su bili zaraženi. Tako da, proizvodnja je sve vreme radila bez obzira na COVID u
isto kao i prethodne godine, po potrebi tržišta u dve ili tri smene, znači nije bilo nikakvih ozbiljnih problema zbog COVID-a. Iako se na rukovodećim pozicijama uspešnih preduzeća sve češće mogu sresti žene, poslovi iz oblasti crne metalurgije uglavnom se vezuju za muška zanimanja. Mirjana Maksimović, direktorka poslovne jedinice DAK Komerca u Gornjem Milanovcu, otkrila nam je kako se jedna dama našla u ovim vodama. Mislim, sasvim slučajno. Htela sam da upišem srednju medicinsku školu, pa zbog nekih problema na prijemnom ispitu nisam. I upisala sam srednju mašinsku. I s obzirom da sam išla u tu srednju mašinsku školu za mašinskog tehničara, negdje do četvrte godine nisam ni imala bilo kakvu želju da bilo šta studiram, niti bilo kakvu ideju. A s obzirom da sam bila u toj školi, onda mi je bila samo želja da upišem mašinski fakultet ili možda građevinu. I eto, tako sam se našla na tom mašinskom fakultetu u Kragujevcu. Nisam nešto toliko previše maštala o tome šta ću baš da radim kad završim mašinski fakultet, ali jedanput na pitanje kolege šta ću da radim kad završim mašinski fakultet, pošto sam žensko, rekla sam mu da budem direktor. Pa izgleda to je bio moj cilj i stigla sam do cilja. A je li ima još žena u vašoj oblasti koje se bave sličnim poslom ili istim kao vi, i koliko se saradnici iznenađuju kad u jednoj ovakvoj grani privrede sretnu ženu koja rukovodi poslom? Pa žena, na primjer, kod nas u fabrici, u većini službi, komercijali, tehničkoj službi, otkad sam i ja počela da radim i nadalje, većinom su tu radile žene. Tako da samo u proizvodnji ovdje kod nas nema žena, a u ostalim službama većinom su žene. I u službi financije, u komercijali, u operativnoj pripremi, tehničkoj službi uvek su radile žene. Mirjana je svoj prvi posao u struci pronašla u ovoj firmi, koja je od privatizacije preduzeća Metalseco tri puta menjala vlasnike. Put do sadašnjeg radnog mesta bio je težak, ali i odustajanje nikada nije bilo opcija. Postignuti uspesi pod okriljem DAK Komerca rezultat su dugogodišnjeg posvećenog rada i upornosti. Pa počela sam da radim kao pomoćnik upravnika proizvodnje, znači u proizvodnoj hali, posle toga sam radila u operativnoj pripremi, onda kao šef operativne pripreme, nakon toga kao direktor proizvodnog sektora i onda VD direktor fabrike. U jednom trenutku sam bila i predstavnik rukovodstva za kvalitet, kada sam bila i direktor proizvodnog sektora. Prvo je bilo teško da uopšte počnem da radim, baš zato što sam žena, a onda, jer i tadašnji vlasnik nije očekivao prosto da su moje mogućnosti takve, da ja mogu, da ću uopšte i prihvatiti da radim kao pomoćnik upravnika u hali, gde je u zimu bilo baš dosta hladno, tad u početku se hala i slabije grejala, a po ceo dan si provodio tamo kao pomoćnik upravnika. I onda kad sam to sve prošla, posle više nije bilo problema. Je li bilo tada straha? Je li bilo momenata kad vam se činilo da to nećete moći? Pa bilo je straha i momenata kad posle posla odeš kući i plačeš i misliš da prosto, ne znam, da nisi dovoljno plaćen, da radiš to, da li je to to, da li si ti baš to želeo, onda pređeš nešto preko toga, ideš dalje i bude sve na kraju dobro, onako kako želiš. Ste bili nekad blizu odluke da odustane? Od posla? Da. Ne. Nikada nisam bila pri odluci da odustanem od fakulteta, od završetka. Uvek sam bila sigurna da ću ga završiti. Nije bitno koliko godina, ali ću ga sigurno završiti. I da kad, što se tiče posla, ako nema, ne radim ovdje, radit ću sigurno negdje nešto drugo, znači mislim da ako neko hoće da radi, uvek će naći sebi posao. Odnos sa zaposlenima i međusobna saradnja važan su segment svakog kvalitetnog poslovanja. Što se tiče proizvodnje i tog nekog odnosa sa radnicima, pa sve zavisi od toga kako se vi ophodite prema njima,
Mislim da se oni, ako ste vi korektni i oni su korektni, nema tu nekih problema, bar ih ja nemam. Autoritet dame sa osmehom nije strašno, tako da nije problem. Iskustvo u poslu donosi lakše savladavanje svih prepreka i briše nepoznanice koje su početnicima stresne, ali i odgovornost uvek nosi izvesnu dozu straha. A uvek tu ima neka doza straha, da, jer vidite i kako je samo vreme i promeni se za par meseci nešto što niste ni sanjali da će da bude, tako da uvek je tu prisutna neka doza straha, ali prosto čovek mora to da prevaziđe i da ide dalje i da ako nema ovde posla, naći će se neki drugi posao. Mislim da spremna sam da radim, mislim, i bilo šta drugo zarad opstanka, ne da sad sedim i da tražim da budem direktor. Mislim da to nije, prosto nisam ni počela da radim ovde kao direktor. Odozdo sam došla na tu stepenicu i mislim da nema problema što se toga tiče. Pored profesionalnog razvoja, Mirjani je posao u ovom preduzeću doneo i ostvarenje na ličnom planu. Ovde je upoznala supruga sa kojim ima dvoje dece. Usklađenost poslovnih i privatnih obaveza postižu zahvaljujući razumevanju i dobroj komunikaciji. Osim ličnog zalaganja i truda, Mirjana ističe podršku porodice kao neizostavni deo na putu do uspeha. Pa imam dvoje dece, sina i ćerku koji imaju 10 i 6 godina. Dosta nam pomažu baba i deda u tome. Živimo u istoj kući sa roditeljima od mog supruga, tako da kad god je mama na poslu, kad radi, tu je baka, ako deca ne idu u školu, uvek ih čuva baka. Tako da, što se toga tiče, nismo imali nekih ozbiljnih problema, prosto iz tog razloga što živimo zajedno sa njima u kući, pa smo uvek imali neku sigurnost da kad mama ostavi decu kući, ne brine, uopšte ne mora da zove da vidi šta rade, ako je nešto problem, neko će me obavestiti, tako da prosto sigurno i bez problema. Ako nemate podršku porodice, teško da možete prosto da ispratite to, da ako nemate podršku nekog sa strane, supruga, pogotovo ako imate decu, onda je stvarno problem da vi sve to sami baš postignete. Mislim da nije izvodljivo. Stavom da se trud uvek isplati i da se nijednog posla ne treba stideti, jer svaki nosi novo iskustvo i važnu životnu lekciju, Mirjana se rukovodi i u vaspitavanju svoje dece, koja su, kako kaže, njena najveća pokretačka snaga. Na pitanje da li su nasledili njenu ambiciju i pokazuju li već sada želju za uspehom, šaljivo je odgovorila. I moja ćerka kad je bila baš mala, kada smo je pitali šta će da radi, rekla je da radi u skupštini. Tako da. A sin ima želju možda da igra fudbal ili da ne radi ništa, ali da tako živi nekako super. Da rade drugi za njega, iako je mali. Poslovni planovi za 2021. godinu usmereni su na poboljšanje kvaliteta rada i veću produktivnost, kako bi firma DAK Commerce opravdala i u buduće postignuti kvalitet. Da sve bude malo bolje nego što je prethodne godine. Nadam se da će tako i biti, vezano za proizvodnju i količinu u proizvodnji, s obzirom da očekujemo da dođe nova linija, mislim da bi trebalo da to bude, što se tiče plana proizvodnje, ispunjena naša očekivanja. Ideja nam je da ovo što sada pravimo, povećamo proizvodnju i da maksimalno zadovoljimo naše tržište, jer i jedan deo robe koji mi prodajemo, mi uvozimo, jer nismo u mogućnosti da proizvedemo dovoljnu količinu koliko možemo da prodamo, pa nam je ideja da se trudimo da maksimalno smanjimo tu količinu uvezene robe koju prodajemo, da najveći deo naše prodate robe bude proizveden kod nas u fabrici. Za kraj razgovora Mirjana je svoj životni moto podelila kao savet, naročito mladim ženama koje grade karijeru ili se još uvek nisu ostvarile u željenom poslu. Pa mislim da bi svako trebao da postavi sebi cilj u životu i da
korača prema tom svom cilju, neće biti lako, uvek ima uspona i padova, ali prosto da negde uvek ispred sebe vide svoj cilj i da se bore da do njega stignu. Inače, ove godine se po prvi put realizuje program za podršku ženama i mladim preduzetnicima koji su početnici u poslovanju. Za ovaj program, koji je namenjen ženama i mladima do 30 godina starosti, Vlada Republike Srbije izdvojila je 100 miliona dinara. Program je kombinacija 35, odnosno 45% bespovratnih sredstava i povoljnog kredita Fonda za razvoj. Za program pomoći početnicima u biznisu izdvojeno je 150 miliona dinara, a Ministarstvo privrede sufinansira bespovratnim sredstvima 30, odnosno 40% ukupne investicije za privredne subjekte iz nerazvijenih lokalnih samouprava, dok se ostatak dobija iz kredita Fonda za razvoj. Najviše novca, i to 1,55 milijardi dinara, izdvojeno je za nabavku opreme, od čega bespovratni deo može činiti 25% sredstava za ovu namenu, 70% se dobija od banke ili leasing kuće, a 5% sredstava obezbeđuje sama firma. Javni poziv za partnerske banke i leasing kuće koje obezbeđuju sufinansiranje u ovom programu očekuje se početkom februara, nakon čega će biti objavljen javni poziv za mikro, mala i srednja preduzeća, preduzetnike i zadruge za dodelu bespovratne pomoći. Ministarstvo će malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima pomoći osim finansijski i setom usluga koji obuhvata besplatne obuke, informacije, savjetovanje i mentoring.